Oh! Poštovan dan, dobri gledaci, dobrodošli u moj novi video. Ako se pitate zašto sedim u mraku, zašto je mrak? A ja hoću da snijam try not to get scared video. A šta je fora? Ceo dan sam u poslu, ceo dan sam u gužvi, sam je bila jedna ribica. I onda ja, znate kako ću, šta radim, gde si mala, šta je ila kod tebe, pa ga ovako izvadim, bam, i onda pljas usta. Nema ono ošte da razgovaramo, razumete? I kako je prolazilo vreme, ja gledam kao, dobro je, znaš, ovo super je, ali ovako pogledam na sat i u fazonu, unuci čekaju, moram snim klip! Aj, beži, ribo, beži, bre! Dobro, ne, su ljudi, molim vas, šalim se, to samo sam morao da evakuiram napolje. Tako da, morao sam da snimam klip za unuke, unuci čekaju, ja sam rekao, izvini, devojko, institucija na prvom mestu, vidjet ćemo se mi opet, pa da, da, ako razumete, brata, ali da pređemo na video, danas gledamo Ju on the Final Curse, neki japanski film, ali ovo je try not to get scared challenge, ako me copyrightuju, pišat ću im usta, ali u svakom slučaju da vidimo šta su oni priredili za nas. Znate da imam problem sa horror filmovima i sa bilo čime strašnim, tako da ne znam da ću ovo moći da podnesem, ali ajde da probam. Da poslednji... Ajde, kreći, bre, a ova muzika. Šta je? Lije, ove... A, ja se već neježio, ja ne mogu ovo, majke, odakle mi je ošte debilna ideja da radim ovo, ja se neježio. A ovo je, inače, pogled kada riba, kada izvadim i riba u pozoru. Koliki je? Jel ovo 35 cm? Ja kao, lagano, malena, neću te povrediti, mnogo! Kako je creepy ovo. Ujebote! Isto pođi! Ča ti je? Ča ti je? Ča ti je, bre? Pljas u glavu, bre! Viš taj gled... Evo ovako, ovo je pogled kada se već uplaši, pomisli da li je ovo... Ili je piton, ja kažem, malena moja, to je kiton. Ajde idemo dalje. Što je, bre, malo pre bila žena? Sad je djetje! O, kako ovo ti istripova bio dena, zašto sam uopšte krevao da radim? Ali ja, ovaj mali će nešto da zasire! Ovaj mali će jednu motku da zas... Jao, bre, pa nemoj! Pa ne! Ovo je ovde puzi, a ovde je dečko! 2-1, gangbang, nije for. Aaaa, sanjala je, dobro, ja imam takve snove. Nije mi sve jedno kada sanjam ovakve stvari. Meni je najstrašnije kada sanjam Jumanji, onda ja Jumanji, prilazim i on s ove strane prilazi k njih i kao ne, beži ti bre, I onda se probudim sav znojev, ali to ne zato što sam sanjao nego od seksa. Pa ovo je glupo, ovo ono, znaš, kad si mali pa ti kao Jorgan služi da se pokriješ i onda misliš da čudovišta ti ne mogu ništa. Dobro, dobra taktika, iskreno, ja bih to primenio. Uje, teraj, neku lera, a znate šta je fora? To je dobro, ja bi, da sam ja u horror filmu, ja bi se pokrio i nadao se da mi se ništa ne desi, au, kad je sad ova špageta napadne. Jer ne vidiš oko, luj... HAHA! BLJAK! GAAA! Ne, pa to je samo špageta obično, šta se tripuješ, lujko? A sad ovo kosa. Sad ovo kosa. Tako ga uvlači kada... Uooo, vidi je mačka! Gdje si mačka? A, sad neće biti mačka! Znao! Ne! Jao, brat!
Ne, ali su se nestali svi ljudi. Kako to moguće? Kako je to moguće, mi neko objasni? A ka ne pere ruku, brate, briše bulje rukama. Nije smešno. E, ovo je faca kada joj kažem... Imam 220.000 pratilaca na Instagramu. Zapratim na Instagramu jer baka prasi brzo. Ovo je nešto najstrašnije u životu. Holy shit. Već više ne, znači, ej, sada se kunem. Lika ništa više veselo za kora neću gleda. Meni, vidite se ja sve, meni samo nije sve, ja se trese, brad. Oooo, tako zine kada ga ja izvadim. Oooo, ne! Beži, mama! Mama! Aj, je gadno! Jamero! Jamero! Holy shit! Ovo je presrčno, zašto ja gledam ovo, sam ja retardiran? Oh my god! Dobre, da. Uuu, a ko je to? I mene drži, ko je to? Dada! Kamera! Pa ako ti ne odgovaram, ne prilaziš i ne otvaraš! Beži, beži, sine, beži! Ovo je neki veoma agresivni prodavac, sigurno, znači došao da mu proda nekretnine. Oho! Ma lažeš! I šta ćeš ovom rukom? I šta? Šta? Kao tom rukom možeš nešto da uradiš, šta? Samo ruku si gurnula kroz vrata. Možeš malo sutra, pa ne možeš da prođeš kroz to, nisi mačka. Ma nemoj lažeš! Ma nemoj ti mene da lažeš! Ma kako ona prođe? A nemoj! Pa ne možeš! Ona iscurala kroz otvor! Oooo! U papuče mužna! Ne, u papuče, neee! Uuu, pa beži, sine! A jes, kurat! E, ovo nije realno! Ovo već nije realno, brate! Ne može lujka da ti se provuče kroz vrata! Zaključaš i ne može, brate! Ona kao mačka puzi kroz ovo, ne! Oooo! Zaglavila se! Vidi ga, upaču što se zaglavila! A ovo je kad si ku minus 200 i kad pokušavaš da prođeš kroz taj mali otvor. Ali je ružna, brate, pa ne! Ujebot! A, mišto puzi, ali gada! Pa liče, beži od nje, ona puzi! Ti imaš dve noge, Bog ti je dao dve noge! On puzi! Pa nije pojete se solidariše sa svojim ubicom! Aj, zilon! Pa beži! Čuti u glavom, u glavu, u glavu, sinu, u glavu! Nabiju čarap u oko, brate! Šta sad vidiš? Pa šta je ovo? Prebacuju mi se sa scenu na scenu! Pa koliko ih ima ovi koji puze? Znate kako kažu, dok puzi najbolje se guzi, uje, ali je gadna! Ali je gadna! Oooo! Oooo! Oooo!
Izgleda ko čuda kad stavi periku. Ojega. Ne, ali ima 4 prsta. Ili ima 4? Ne, ima 5 prsti, ne umem da brojim. Ja sam završio školu, ali nisam imao matematiku. Oje. Šta bi? Ne, ne, nije valjda. Ma šta se dešao? Taskajte! Taskajte! Ne znam, sad će me usere nešto. Hvala me grlo. Ua, ima svetla. Brate mili, ej, to je prilike to. 31 lajkova ili ne radim više ovo. Nikad više ništa da horor, majke. Lajkujte klip ako vam se svidio, dođite u igronicu svaki dan od 8 ujutru, Venezuela od 23a, Beograd od 12 uveče. Ne, imamo i treću smenu, znači imamo i treću smenu, ovo kad je mrak, ali sad ne je kao mrak, ali kad je mrak, možete dođete i igrate. Subscribe-ite se, postavite član, ono kao najče institucije na Balkanu, ja se nadam da nećemo doći 30.000 lajkova, ali eto šta je tu je. Lajkujte, ma nemam pojma, radite što ćete, boli me kurac. Ćao!